Odakle robu nabavljaš? Pa ovako po kantama snabijam. Boriš se znači opet na kraj krajeva, imaš li čovjeka? Nemam ja čovjeka. Nisi još udala? Ja sam se rastala. Rastala se? Što se rastala? Pa šta ću tako njegovit, jel se? 12 djece. 12 bila. Koliko ti je najmlađe, koliko je najstariji? Najmlađe 8 godina, najstariji ure 40. A koliko je tebi godina što je? 61. Svaka čast. Dolu dok si guru, guru. Znači sad i hrani i goji. I nas pježi. Nikako ne vidi. Da. Mislim, ovi braći te starešni. Treba da vidi svakome, ne samo mene. Bravo. A ne mora puno što ja znam, normalno nešto. Samo a da oni, te malo pomogne. Ja, ali. Oni svam, samo se, dušu imamo svi, volimo. Hvala Bogu. Fino, žene fini, meso dobro, piće dobro, a nema. Gotovo je sad. Eto, pobježe ti ova tvoja. Odakle ste? Ja sam iz Vitiza. Iz Vitiza, ja. Došli ovdje da prodajete malo. Pa došli ovdje malo robi da prodamo, tako se snadbijamo, da živimo i od toga živimo. Boriš se, jel? Pa jest. Pa gdje mi reci, prodala se šta? Pa nekad se proda, nekad se i ne proda, to vrađi što doneseš i eto. Odakle robu nabavljaš? Pa ovako po kantama snadbijam. Boriš se znači opet na kraj krajeva, imaš li čovjeka? Nemam ja čovjeka. Nisi još udala? Ja sam se rastala. Rastala se? Što se rastala? Pa šta ću tako njegovit, jel si? Kako njegovi? Pa njegovi je to... Pa šta je on tio je? Pa džaba, on je takav tio život i tako je ostalo i... Imaš li djece sa njim? Nemam ja djece, nijedno djece. Nemaš, pa dobro si, eto, hajde, jer što kažu, jedan se otegu, drugi se protegu. Jest, hvala. Kako se zoveš? Dragica. Dragice. Gdje mi reci, Dragice, sad ovako rastala si se, ali nisi završila s ljubavnim životom svojom? Jesam, do života. Nećeš se više ni davati? Boga, nikad više. Po što, Boga? Ma šta će im jedan te prevari, prevar će te i drugi. A nije tako, Ma jest Dragice, tako, Boga, sve je to isto. Čini ti se, Boga. Pa, Boga, kažem, iskreno znači, ja. Znači, nije ti on živi život. Ma ne treba meni bolji život od ovoga. Evo, ja snadbijam na pijaci, radim i da živim od toga. Tebi moraš sjela da zaradiš, da živiš, da si pa, normalno. Moraš živit, moraš. Mogu, ali? Mogu, hvala Bogu, mogu, dok je pijace, dok je ljudi, ovi ja živim od njih. Ja, oni znači dođe, prodavaš, kupiš, dosta. Pa ja. Jesi, Boga mi, Dragice, slušaj me. Mogu ti reći da se zafrko taj čovjek tu? Pa džabaj. Jer teško je danas naći snalažljivu ženu. Pa znam ja, ali evo vidiš, tako je zahtijevo on i tako je ostalo. Boga mi, nek on sad malo razmišlja. Ma nek razmišlja, ženjuje se, ima ženu i nek živi svoj život, neć da ga ometam, neć da me ometa i tako. Normalno, što kažu, bilo, prošlo, hajmo dalje i to je to. Pa jes. Hvala ti, Dragice, ako bolje ti ovo prodavaš, što više danas da imaš. Hvala. Živa i zdravan bilo. Hajde. Te interesuje mene ovo. A šta ovo se djeci bude? Gdje mi reci jednu stvar, kako se zoveš? Suad. Suad, odakle, si ti. Iz Visoko. Kaže ova, dole kaže, kolegica, 12 djece. 12 bila. Koliko ti je najmlađe, koliko je najstariji? Najmlađe 8 godina, najstariji ure 40. A koliko je tebi godina što je? 61. Svaka čast. Ja sam ta baba. A to ti je žena, jel? Oj, suad, a koliko je ženi godina? A ženi je 48. Boga mi, 12 djece svoje. A gdje mi reci sad svoje, kako je to 12 djece izgurat ovaj vatak? E pa jebi ga, fino je se izguralo dok si guru, guru. Znači sad i hrani i goji. Ej, dok si stavljao bilo je slatko. Slatko. E sad traži minobacače da im dignu. A treba, jel da valja izmoć 12 djece? Moraš, ja, borio sam se, ja sam... U komunalnom radio. Ja, sad si u penziji, jel da? Penzija ima 3,5-4 mjeseca. Sad je, jel da, malo lakše kako si u penziji, opet nisam sa strane. No nema nikakvog dodatka, jebi ga, još ništa nije došlo. Koliko imaš penzije, koliko se radio? Nemam, još ništa, penzije, ništa, 42 radio. Eto, ja danas gledam dosta ljudi, ovako hodam s ljudima, se družim.
pričam s ljudima, ljudi se boje, kaže, djece, znaš, kaže, da ne pravimo djecu, ti 12-ero, moj svoj. 12, brazer. I voliš i sve, jel da, odjednom? Sve, sve, isto ko jedno. A gdje mi reci, jesu ti govorili ljudi, nemoj suha da dješ 12-ero. Znači, ne mre u meni komandovat da li ću ja tu rad, da li nešto. Bravo. Bilo je nekad fino imati mnogo djece. Ja. Iz drugih razloga, jer u mene majka je rodila 7-ero, samo nas dvoje smo konje doverali oko babi, oko njih. Ja. Ovi su se svi raskuti, konja mači koji su ono. Po svijetu otiš. A znaš kako su ovdje djeca, što kažeš ti fino imat, i fino i danas imat lijepo puno djece. Fino je imat, ali valja se i bor za njih. Jel' le? Nije laha kvakat za živ s djecom. Nije. A daj mi reci, kako si ti uspio omanđijat ovu tvoju hanumu dole što se sviđa? Ma fino, pomalo. Nije, znači nije se bježala, a? Nije bježala, šta će bježati? Šta misliš, bi li ti nju sad opet oženio kad bi bio momak? A što ne? Bi, jel da opet? Samo. Znači, to je ljubav svad. Samo ljubav. Ljubav iz koje izašla... Ne znači starost i mladost. Bravo. Ljubav iz koje izašlo 12 djece. E. Što kaže suvad, jes teško, valja se izborit, valja živit s njima. Valja im sve nabavit, dat. Da svakom krišku namažeš, puno je. Puno. Ali kad ovako insan se sabere, opet suvade, kad ti tvoja mlada ostarite, imat će bar jedno, dvoje će se brinuti o tebi. E, ne bih rekao da će se iko borit, pošto sam ja to već iskusio. Ja. Sad svaki imaju svoju djecu, svaki svoje imaju ljude, žene. A gdje mi reci svade, koliko ste godina u braku ti i ženat? Ja i žena smo u braku 35 godina. Boga mi, finog radnog staža imate. Finog radnog staža svade. Da budete živi i zdravi ako bude, i ti i tvoja porodica. A ja sad moram mislim malo popričati. Reci joj svade. Neće, jel? Dobro, hajde, neće. Svesni ga od kraja do kraja. Ej, ja kako vidim, ti ovdje imaš najveći izbor. Pa mašala imam, Boga. Kako se zoveš? Demir Ekrem. Odakle si? Ja sam iz Zence. Iz Zence, pa ti si gore s mog kraja onda. E, pa mi je. Gdje mi reci, moral se šta prodat? Pa pomalo nešto. Jel da? Boga. Jesi u penziji? Nisam. Nisi još, koliko imaš godine? Pa ima godine, 67 godine. Pa vaka ti znači za penziju, ne? Pa eto. Ako bude šta. Očekivaš nešto, očekijam, jel? Očekijam, jedno. Gdje mi reci, onaj, može li se ovako živiti od ovoga? Pa pomalo, ko hoće da radi, može nešto. Nije najbolja ni rad pobedi im. Nije najbolja ni situacija u državi, jel tako? Ljudi nemaju puno ni para, ni ništa, ali eto opet se živi. Moram da se trudimo i da nešto... Ti obilaziš pijajce, jel da? Jes. Sve ovako redom imaš? Suda, jes. Imaš li ženu? Ima, djecu. Troje imam. Slušala te žena? Hvala Bogu, do sad dobro. A slušaš ti ljudi? Slušam, šta ću moći. Evo, niko nas ne pita, mi moramo slušati. Jes, brate. Gdje mi reci, koliko si u braku sa njom? Pa eto imam... možda oko... 40 godina, da nema više. Uuu, Boga mi, finog radnog stara. E, šta ćeš? Pa kako si uspio omanđijat? Pa eto, polako, pomalo. Tvoje djece, jel? Jes. Maša, ti živa i zdrava. Gdje mi reci sad ovako, dido moj, znači stanje u državi nije idealno. Nije. Dosta omladine i neće raditi. Jest, i nas bježi. Nikako ne vidi. Da. Mislim, ovi braći te starešnji. Treba da vidi svakome, ne samo mene. Bravo. A ne mora puno što ja znam, normalno nešto. Samo da te malo pomogne. Ja, ali? Oni sva, samo sebe. Ovi. Zna se da treba da vidi sam sebe, jest. I treba i nas nešto. Ono može on svaki dan meso, ja volim meso. A gdje me pa ne... Koga ne volim? Ne ja, ne, samo krompir. Yes. Oni... Oni po tri put danas meso, da, te malo ovo, ništa, te malo ovo, ti ne možeš jedno... Treba. Ali hoću ti reći, omladina odlazi, neće raditi, bježe, mislim, i neće raditi... I nema posla tako. I nema posla. I da radi za malo, za 500 maraka ide, šta će? Ništa, to je danas ništa, jel? Meso 40 maraka kilo.
ko će da to proba? Samo može starešetija, braća dobri. A mi ne možemo slabo. A mi radimo dan noć. Evo kako sam ja počeo od 18 godine, evo, 50, eto, 67 godine, noć dan se radi. I eto. Nadamo se da će biti bolje, mulje. Pa nadamo se, ali svaki godinu sve manje, manje, ništa. Nek vidi nam braće, ne samo mene, svi. Yes. A i sebe nek vidi. Normalno. A ne samo sebe, sve pomalo. Ne samo jedan džep sve yes. kurati. Dušu imamo svi, volimo. Hvala Bogu. Fino, žene fini, meso dobro, piće dobro, a nema. Šutio, bit će te žena bolo neće, ako budeš govorio neće. Da voli žene. Ne, volim, pa zna ona. Hej, hvala ti, živio ti mene, vidimo se ako budu. Vidak, vidim ti, vidio ti ovo. Hoćeš, sve ću.